prvi dan vožnje. Evo nas drugi dan na putu. Krenuli smo od Bele crkve, idemo prema Skeli, polako prema Ramu, tamo ćemo da pređemo Dunav. Dugo smo razmišljali šta da radimo pošto pada kiša. Mislim, nije neka kiša i opet pada. I odlučili smo da ipak odemo do Rama i da pređemo Skelu i ako bude jači pljusak da tamo sačekamo. Inače danas je treći dan vožnje i čeka nas nekih 105 km do Donjeg Milanovca. Ej, Dragoljube! Evo nas na Srebrnom jezeru. Ovo nam je jedna od usputnih stanica. Inače kiša je stala, vrijeme se prolepšalo i ja se nadam da će ovako da bude do kraja. Kako se osjećate? Super, odlično. Super. Samo da nas vreme posluži, da ne pada kiša i bit će okej. Hoće. Evo nas kod Vinaca, izašli smo na biciklističku stazu. Bio je neki mnogo loš put tamo od Bele crkve skoro. Međutim, sad je okej, super. Malo pada neka kišica, ali nije strašno. Evo, stigli u Golubac. Još nekih 40 km do Donjeg Milanovca.
stižemo do Kladova. Vreme nas je poslužilo, bit će lep dan i tu ćemo malo da odmorimo. Četvrti dan vožnje, vozim sama od Kladova do mosta prema Turnus Severin. Rano jutro, 7 sati, napuštamo Horonini, gdje je bilo jako lepo, lep smeštaj pored same obale Dunava i idemo polako za Belu crkvu. Upravo smo prošli granični prijelaz Kaluđerovo i imamo još neki 10 km do Bele crkve i polako zatvaramo naš krug. Znači od Bele crkve ćemo opet do Sečnja, pa od Sečnja do Novog Sada. Ne. Piše 12%.